Zdravo dječaci i devojčice! Ja sam teta Marija i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Isusova čuda iscjeljenja Današnji zlatni stih je iz Mateja 25.36 i glasi Bolestan bejah i obiđoste me. Poruka današnje priče je Mi služimo Bogu kada pomažemo bolesnima. Da li si nekada imao visoku temperaturu? Da li se sećaš kako to izgleda kada si veoma vruć i bolestan? Pre mnogo vremena Isus je pomogao nekome koje je imao visoku temperaturu. Isus je bio veoma umoran. Čitavog dana vredno je poučavao ljude i sada je želeo da se malo odmori. Petar je bio jedan od Isusovih posebnih pomoćnika i njegova kuća bila je u blizini. Isus je otišao u Petrovu kuću da se odmori mislio je da će moći malo da odspava. Međutim, postojao je jedan problem u Petrovoj kući. Majka Petrove supruge bila je bolesna. Imala je visoku temperaturu i nijedan lek nije mogao da joj pomogne. Petrova porodica bila je veoma, veoma zabrinuta za nju. Zatražit ću od Isusa da je pomogne, odlučio je Petar. To je i učinio. Ispričao je Isusu za majku svoje supruge i visoku temperaturu koju nikako nisu mogli da spuste. Zaista je želeo da je Isus pomogne. Tiho, Isus je ušao sa Petrom u sobu gdje je ležala bolesna žena. Bilo je veoma loše. Toliko je bila bolesna da nije mogla ni da ustane da bi se brinula o svojoj porodici. Isus joj se ljubazno nasmešio. Tiho se sagnuo nad ženom i naredio temperaturi da nestane. I znate šta? To se i dogodilo. Ona je odmah ustala i počela da priprema hranu za Isusa i njegove pomoćnike. To je bila velika vest. Petrov gost može da leči bolesne. Neko je rekao susedu, a on je rekao nekom drugom, a taj je opet rekao nekom drugom. Uskoro su ljudi u celom gradu znali da je Isus izlečio Petrovu taštu. Ljudi su ubrzo počeli da se okupljaju u Petrovoj kući. Neki su i sami bili bolesni. Drugi su doveli prijatelje ili svoje bolesne rođake. Neki su dolazili sami, neki su morali da nose prijatelji. Ali ljudi su stalno pristizali. Činilo se da reka ljudi nikada neće prestati da teče. Isus je voleo svakoga od njih. Bilo mu je žao što toliko mnogo ljudi pati. Želeo je da svi budu zdravi. Pristao je da iz sata u sat do kasno, kasno u noć leči ljude. Zastao je da se otvori tek kada je posljednji bolesnik bio izlečen. To je bio dugačak uzbudljiv dan. Isus je i dalje bio umoran, ali bio je srećan. Bio je srećan što je mogao da izleči toliko mnogo ljudi. Isus želi da i ti pomogneš bolesnim ljudima. Šta ti možeš da učiniš? Možeš da budeš nasmejan. Možeš da pevaš vesele pesme. Možeš da im doneseš čašu hladne vode. Ali iznad svega možeš da se moliš i tražiš od Isusa pomoć da im bude bolje. Isus uvek sluša tvoje molitve.